Sad, pre nego da krenemo na pitanje gledalca, imam ja nekoliko pitanja. Izvolite. Malo pre ste rekli kad isključe struju i vodu. Znate kako to gledalci doživljavaju? Gledajte, glavna droga na koju su ljudi navučeni, to nisu cigare, alkohol, nezdrava hrana. Glavna droga je komfor. Što da se mučiš? Zašto da se mučiš? Evo, gledaj, sve ti je u gradu dostupno. Tu ti je prodavnica, tu ti je dom zdravlja, tu ti je posao, tu ti je vrtić. Razumeš? Tu ti je utakmice, tu ti je pozorište. I za bezmozgoviće to je super. Znači, u prevodu dođi da živiš u zatvoru i bit će ti lepo. I ljudi koji nisu prosvetljeni, ono što je glavna osobina naših slavnih predaka je prosvetiteljstvo. Znači, da uče ljude kako da čuvaju dve najvažnije stvari, a to su sloboda i dostojanstvo. Dostojanstvo da si carski sin. A ne možeš da budeš carski sin i da budeš dostojanstven. Možeš da budeš i kad si neslobodan. Ti u zatvoru možeš da budeš dostojanstven. Ali ne možeš da budeš, da letiš nebeskim visinama ako nisi slobodan. A da bi imao slobodu i da bi se čuvao dostojanstvo, moraš da imaš znanje o životu u ovom svetu. Znanje. Ne da ideš u goveđe škole i da tebe prave budalu s kojim će da manipulišu, nego da naučiš stvari koje su naši preci učili od svojih roditelja i od pametnih ljudi, a pre svega od svojih roditelja. U stare vremena nije mogla budala da se ženi na našim prostorima. Čitajte Dušanov zakonik ako nećete da čitate Sveto pismo. Čitajte zakonopravilo Svetog Save ako nećete da čitate Sveto pismo. Čitajte kanon Leke Dukađina ako nećete da čitate Sveto pismo. Znači, najveća droga je komfor na koju se navlače bezmozgovići. Živiš u betonskom kavezu, evo tu ti je posao. Radiš za neku bednu platu, razumeš da preživljavaš kao klošar, dete šalješ u debilanu, gde će da ti ga unište, besplatno školovanje, kako to lepo zvuči, besplatno školovanje. Ne, to nije besplatno školovanje, to je besplatno zatiranje, uništavanje. Ali ljudi to vole, bezmozgovići. I on te navlači, evo tu ti je zabava. To su stari Rimljani definisali u 3 reči kako se manipuliše s glupacima. Hleba i igara. Daš im da imaju da prežive, da imaju da jedu, da puše, da popije pivo, kafa, beli šećer i da ih zabavljaš. Razumeš, kupi televizor za sitne pare i gleda utakme. On se zabavlja. Tu mu je dom zdravlja. Tu će da nađe sreću. Znači, može nezdravo da živi i da se razvaljuje drogama, alkoholom, duvanom i dođe u dom zdravlja, oni će da ga srede, da bude ko momak. A od babe prave devojku. To su ih ubedili da je to tako. Tu mu je posao, siguran, imaš penziju. I ljudi se navlače na te gluposti, na taj komfor, a đavo ih uvlači u mišolovku. Znaš kako se, šta je mišolovka? Stavi mu parče sira i samo ga čeka i on se zatrči i pap, gotovo. Tako ti dođeš u grad, razviješ loše navike, postaješ duhovni invalid, nisi u stanju da preživiš u prirodi, kao Kosta Pićanac, kao Ivan Crnojević, kao naši slavni preci. Ne mogu ja, miljevi, ja molim u glad. I onda samo u jednom trenutku, hop, Krojačeva tajna. Ko nije gledao film Krojačeva tajna, nek pogleda, ima na internetu, nema na YouTube-u, ima na Dailymotion, film Krojačeva tajna, 2006. objavljen, gde su lepo satanisti prikazali kako će ljude da umore glađu i žeđu. Futuristički film, objašnjava ti u budućnosti šta će da se desi. I ljudi mogu da gledaju taj film i nastavit će da žive destruktivno i đavo ima pravo, polaže pravo na njih pred Bogom. Bože, evo ja sam im napravio film kako ću da ih umorim glađu i žeđu. Evo sve sam im nacrtao šta ću da im radim, Bože. I oni dalje trče u moju mišoluku. Bože, nemaš pravo da ih štitiš. Bog kaže, nemam pravo da ih štitim. Đavo stavi na kutiju od cigare, duvan ubija, izaziva rak, duvan je otrovan. Oni puše. Bože, nemaš pravo da ih štitiš. Ja sam napisao da duvan izaziva rak i da je otrovan. Oni puše. Nemaš, Bože, pravo da ih štitiš. Kaže, Bog, nemam pravo da ih štitim.
Kad su izaberu to, onda Znači, neće... kad neko hoće destrukciju, kad neko hoće smrt, ne može Bog da ga spreči. To je stvar gde je Bog nemoćan. Ismejavaju se ateisti i kažu, jel može Bog da napravi tako veliki kamen koji ne može da podigne? Može. To je čovek koji se valja u blatu i koji Bogu neće da kaže da. Bog nema pravo, Bog ne može da ga digne iz blata, iz septičke jame, da ga izvuče, razumeš, ako mu ovaj ne pruži ruku. Razumeš? Znači, Bog ne može da spasi čoveka ako čovek neće da se spasi. Ako čovek hoće smrt, to je Bog nemoćan. Bog ulaže sve moguće napore da čoveka spasi, ljudi neće. I đavo ih navlači u mišolovku, navlači u gradove, Evo, mi smo imali slučaj sa koronom. To je jedna soft varijanta, laganini, što se kaže. Sad će da bude hardcore varijanta. Sad vidite šta je. Sad će da bude krojačeva tajna, ovo je bilo zagrevanje, ovo je bila predgrupa. A sad dolazi Guns N' Roses, kidanje. Ali nije to kidanje, to je kidanje. Da vidite kako Sotona kida. Ne znate kako Sotona kida? Pogledajte izveštaje, nemamo izveštaje srednjovekovne, su ih uništili, imamo tu i tamo. Pogledajte Drugi svetski rat, šta je Sotona radio. Pogledajte šta je radio. Kako je ubio ljude. Pogledajte Prvi svetski rat. Dođite u Prokuplje, u muzej u Prokuplju, da vidite muzej Topličkog ustanka. Da vidite kako je Sotona sa bajonetima probijao stomake. Imate slike kako je probio stomake trudnih žena. Imate slike. To je bilo 1917. A danas je 110 godina posle. Danas su ljudi 10 puta gori, 100 puta gori. I on te navuče u mišolovku, đavo. Isključiti struju. Teroristi! Onaj doktor Stanković i onaj Miroljub Petrović izazvali havariju. Ceo Balkan ostao bez struje. Oni imaju mrežu svojih pratilaca terorista. Na dugme. I sad će ljudi da se smeju da kažu Miroljub priča gluposti. Miroljub priča gluposti. Pa kad oni mogu ogromnu većinu ljudi, skoro sve, da navuku na duvan, na pornografiju, na kurve, na alkohol, na nezdravu hranu, na utakmice. I da od njih prave majmune, a takvi su skoro svi. I da ih ubede u te stvari, pa što ih ne bi ubedili da su doktor Stanković i Miroljub Petrović glavni teroristi. Zamislite, evo, ja ću da pričam u Srbiji, možemo da pričam i u drugim zemljama. Pogledajte u Srbiji ko su nacionalni heroji. Najveći koljači ubice. Pogledajte na Dedinju onaj zlikovac. U rangu Ante Pavelića. Josip Broz Tito. Josip Broz Tito. Koji izdavao naređenje svojim ljudima da masakriraju, ne da ubijaju nemačke vojnike, da ih masakriraju, da im odsecaju uši, noseve, da im vade oči, da im odsecaju polne organe i da je stavljaju njihova usta mrtva. Da bi došli Nemci da slikaju, da bi onda Nemci palili po Srbiji. To Josip Broz Tito nije naređivao svojim borcima u NDH. I NDH je Jasnovac je do zadnjeg dana radio. Završio se rat i Jasnovac i dalje radi. Što Josip Broz Tito nije organizovao oslobađanje Jasenovca? Hrvatski intelektualci kažu, kaže, mi ne možemo da verujemo, kaže, ovi srpski komunisti, kaže, njihov vođa, kako mogu da uzmu za vođu Josipa Broza Tita, austro-ugarskog kapara iz Prvog svjetskog rata, koji je ubijao Srbe? Zašto ja to pričam? Ne zato što ja sad tražim da se izmesti kuća cveća iz Smrdograda. Smrdograd je zaslužio da ima tu kuću cveća, tu kuću smrada. Smrdograd treba da ima kad ima Marakanu, JNA, stadione, u gradsku arenu, gej klubove, diskoteke, splavove, treba da ima i kuću cveća. To liči i priliči Smrdogradu. Gradu u kome se desio 27. mart 1941. U kojem se desio 5. oktobar 2000. To zaslužuje Smrdograd. Tu da su krenule promene. Znači, narod to hoće. I narod će da dobije to što traži. I đavo samo jednog dana. Bože, nemaš pravo da ih štitiš. Oni su dobili sve informacije, oni neće. Bože, nemaš pravo da ih štitiš. Bogu su vezane ruke i ljudi hoće smrt. Đavo samo tak.
Nema struje, nema vode, nema... Teleolisti su to uladili, teleolisti. Koji teleolisti? Saša Stanković, Miljo Petljović, Branislav Pelanović, Aleksandar Avlamov, Vukovica Šantić, Milomir Miljanjić, Boško Vujacić. Oni su to sve uladili, oni. Mislite da Rulja neće da veruje? Pa Rulja će da veruje, Rulja bez mozga, oni gledaju 7:30 svi pred televiziju da slušaju dnevnik. Prvo slagalice, ali gledaju one. Razumeš, ona pitanja. Sad ćemo da, ajde, stop, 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 ajde vidimo ko će da nam prireći. Gledaju, slagalice, posle slagalice idu reklame za zdravu hranu, keksiće, sokiće i onda ide dnevnik. I oni veruju. Španske serije, razumeš? Fudbal. I na kraju ide fudbal, zakucavanje, fudbal i vremenska prognoza. I ljudi to vole. I sutra, kad izazovu havariju za glupake, kad đavo napravi klanicu, bit će kriv. Krivi su Jevreji. Jevreji su krivi. Oni su da sve krivi, Jevreji. I dr. Stanković i Miroljub Petrović, naravno. Znači, uvek su drugi krivi. Mi nismo ništa krivi, mi smo dobri. I zato je droga, dragi prijatelji, ako hoćete da imate u prirodi kakav takav komfor, solarni paneli, Proelektrik, Pukovac, najbolje cene, znači to su pobožni momci koji rade, znači neće da vam prodaju mačku džaku, da vam prodaju kineske solarne panele kao nemačke. U svetu postoje 2 kompanije koje se bave proizvodnjom solarnih panela, svi ostali to preprodaju. Neki stavljaju nalepnice Made in Germany, kao proizvedeno u Nemačke. Šta proizvedeno u Nemačke? Ja se zafrekao, vrate. To su sve kineski solarni paneli. I vi kupite solarne panele koji su kvalitetni, koji postoje na tržištu i urade vam po kvalitetnim cenama, neće da vas deru. I imate... I ovi kad budu vadili oči, kad budu ovde izazivali krojačevu tajnu po celom svetu, vi negde u planini kulirate, gledate svoja posla, igrate sa svojom decom. Dok može. Dok može, prvo će oni, neće oni da idu po planini da vataju, razumeš, to na kraju ide. Da kad otle dođe ti se lako dislociraš još dublje u šumu, gde ćete naći? Ovi svileni Beograđani, on će da te juri po planini, brate. To je kao kad je austrougarska vojska htela da prođe preko Crne Gore za vreme 1916. da oni prođu Crnu Goru, da prođu Mojkovac i nemaš ti, vrate. Slomili zube. 35.000 austrougarskih svilenih vojnika protiv 6.500 ratnika. Ovo su vojnici koji za platu nasilno mobilisani. Ovo su dobrovoljci i ratnici. Jedno je vojnik koji radi za platu, a drugo je ratnik koji ratuje za ideologiju, za svog brata. Znaš, ovi su ih pokidali, razumeš, Mojkovački lavi, kako kaže pesma. Tudije su Mojkovački lavi ostavili ljudski trag krvavi i spasili braću. To je to. Tako da, ali oni su znali da prežive u prirodi. A ovi svileni... Teško.